Pozdrav drugari, dobrodošli u novi video. Evo, nije mi bilo jedno 10-ak dana, bio je 1. maj praznik, imao sam neka posla, tako da ništa nismo snimali. Evo, danas mi je Nidža donao popodne ovaj računar i da ga očistim i da vidimo šta se dešava sa njim. On ima neki problem, nekad se desi posle 2, 3, 5 minuta zamrzne sliku, nekad posle sat i po vremena. Nema pravila, znači možda nekad samo upali YouTube ili Facebook, a nekad otvori više taba tipa Facebook, YouTube, neku igricu igra i desi se. Tako da trebalo bi ga prvo očistiti. Još da napomenem, ovaj auto sa računar je kupljen novi, nisu ga nikad otvarali, ali ne znam kad tačno koje godine je kupljen, pošto sam ja pozadi ovu nalepnicu prvi skinuo, odlepio, ja sam ga znači samo otvorio da vidim kakav je unutra. Znači unutra je katastrofa, što ću ja sad vama da pokažem, da vidite kako izgleda. Evo ovako, sad ću malo da zoomiram unutra da vidite. Znači katastrofa. Znači idemo prvo na kompresor da se izduva lepo ova prašina, pa ćemo posle da uključimo da vidimo šta se tačno dešava sa njim. Bili smo na kompresor, očistio, lepo sam ga izduvao. Sad ovo ću malo da ubrzam, sad ću lepo da očistim svaki deo, da izvadim ploču, da zamenim pastu, pa da ga uključimo da vidimo šta kaže računar. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here. Šta ćemo dalje da radimo? Idemo dalje, znači skidamo hladnjak, kuler. Sad šta bi prvo trebali da uradite? Možda je bolje da upalite računar, da se malo zagreje, pošto obično procesor zalepi za hladnjak, ili ako uradite ovako ko ja, skinite, evo, meni se odlepio već, ovako par puta, malo, nemojte da, ako neće, znači nemojte da cimate jako i da budete nasilni, nego upalite računar, sklopite, nemojte da budete lenji i kad se malo zagreje, onda ga lagano skinete. Evo u ovom slučaju ja sam ga lagano skinuo, znači ovdje ima paste, ali ovo je suvo, ništa. Znači ovo je katastrofa, ništa. Sad ćemo da zamenimo pastu. Alkohol. Sa procesora. Lepo. Evo sam kulera. Ale je zapeklo, čoveče. Vidite koliko se to osušilo, znači ništa. Tu ovako ja sam malo više stavio alkohol. Znači samo polako, nemojte jako da pritiskate. Skinut će se sve to.
će da bude dovoljno. Vraćamo nazad. Hvatio je tako. Ovdje. Završili smo sa tim. Sad ćemo da spakujemo, znači, kućište, da opalimo i da vidimo šta ćemo dalje. Sad vraćamo nazad u kućište, pakujemo ploču. Evo ljudi, palimo mašinu da vidimo šta se dešava sa njom. Windows 8 je u pitanju. Ćemo vidjeti ovako. Što se tiče drivera, torrent pravi neki problem. Device Manager. Display driver. Nemamo drivere za grafiku. Evo sad ću da instaliram drivere za grafiku i da instaliram neki program da opteretimo malo računar da vidimo kako se ponaša. U principu Ninja mi je rekao da mu stavim Windows 10, to da instaliram, ne da staje. Tako da ću ja najvjerojatnije Windows 10 da instaliram i da vidim šta se onda dešava. Display driver, imamo driver. Temperature.
temperatura odlična, 28 stepeni. Evo da probamo Furmark, da vidimo šta kaže grafika. Generalno Furmark je okej. Sad ćemo da vidimo još nešto. Iskreno ja mislim da je ovdje sistem nije dobar. Generalno on se fino ponaša, tako da... Ali opet ćemo da instaliramo Windows 10 da vidim kako će da se ponaša tad. Evo ljudi, da vidimo Heaven Benchmark, šta kaže za grafičku karticu. Evo ljudi, gotov je test Heaven Benchmark. Grafička radi super. Znači ja sam promenio pastu na grafičkoj, očistio je lepo, instalirao driver. Znači ovaj računar nije imao instaliran driver. Možda je zbog toga bio problem, a možda i nije. U principu sad ću jednom instaliram Windows 10, pošto sam odradio sam Furmark. A idu sam puštao da radi i meni se nije desilo da zamrzne ekran uopšte. Šta može da bude dalje? Ja to neću da snimam, znači pošto ja ne znam da li Windows 8 više ima podršku, možda i Windows 8 nema podršku. Evo vidim da ovdje izbacao neki program, nema više, ne može da nađe update nov. Može da se desi, znači da je zbog toga update-a, možda... Sad ću ja da instaliram Windows 10 i da vidimo šta će onda da se desi. Pa se vidimo u nastavku. Evo ljudi, instalirao sam Windows 10. Ostalo je znači da instaliram drivere. To jest on je sam instalirao znači za grafiku driver. I da mu instaliram za zvuk. Da instaliram update. Pa ćemo da instaliramo neki program za grafičku kartu, da opet neki Heaven Benchmark ili Furmark ili još neki program da ga istestiram i da vidim kako će sada se ponaša na Windows 10. Znači mi na Windows 8.1 nismo imali nikakav problem. Evo sad ću da vidim na Windows 10
sa tim programima, a ovaj snimak ću da ubrzam da vas ne bi davio toliko. Idemo. Ljudi, evo ga, zamrzao je sliku. Znači, ne reaguje uopšte. Znači, nije bilo do sistema. Šta ćemo dalje da radimo? Da isključimo računar. Evo ovako, ljudi, sad je 10:05 ujutru. Da sumiramo šta sam sve uradio. Prvo što sam uradio, zamenio sam RAM memoriju. Znači, skinuo sam ovu njegovu jednu od 8 GB, stavio sam dve po 4 GB moje i flashovao sam BIOS. Znači, BIOS je bio P2.60, ja sam instalirao P5.20, znači to je najnoviji BIOS. Znači, posle toga nije više zamrzavao sliku. Evo, P5.20. Više se nije dešavalo da zamrzne sliku. Ali, morao sam da odradim sve update-e, zato sam ovoliko dugo i do 10 do 5 ujutru zaginuo, što se kaže. Sad, šta mi je u planu dalje da uradim? Znači, odradio sam sve update-e, sve drivere sam instalirao, nije se desilo, ali šta mi je dalje u planu? Hoću da odradim opet benchmark, Heaven benchmark, da pustim grafiku jednom kroz taj program. Inače, to je program za testiranje grafičke karte. Posle toga ću da odradim Cinema Bench i AIDU, tako da sad ću ja to da ubrzam snimak i da vidimo šta će da se desi dalje. Evo ljudi, prošli smo znači test, sve ok, idemo dalje. Evo, Cinebench. Sad ćemo da vidimo kako se ponaša tu. Evo ljudi, završili smo znači Cinebench, računar i dalje radi kako treba, tako da opet se nije desilo znači da zamrzne sliku. Šta bih ja još tu probao?
A idu, evo ljudi, 15 do 6 je ujutru, da privodimo kraju ovaj video. Ko nije pratio od početka, znači računar, šta se dešava, vlasnik mi je rekao da je zamrzavao sliku kod njega, nekad posle 5 minuta, nekad posle pola sata, nebitno šta radi, da li je na Facebooku ili nešto drugo da radi, u Photoshopu. Šta sam ja uradio, znači, pošto je bio instaliran Windows 8, ja sam primetio da nije bio, znači, driver za grafiku instaliran, instalirao sam driver, meni nije ni jednom zamrzao sliku tad. Znači, vidio sam da, ja ne znam, ja nisam koristio Windows 8, ali ne znam da li ima i dalje podršku za update. Čekirao sam update da odradi, međutim odbio me, nema update. Ja sam, pošto mi je vlasnik već rekao da mu instaliram Windows 10, ja sam instalirao Windows 10 i posle instalacije Windowsa 10 instalirao sam driver za grafiku i on je meni tad zamrzao sliku. Ja sam mislio da je grafika problem, ali sam ipak pre toga zamenio RAM memoriju i flashovao sam najnoviji BIOS. Posle toga mogu da kažem, znači nijednom se nije desilo da zamrzne sliku, niti bilo šta drugo. A šta se dešavalo umeđu vremenu, ja sam znači uzeo, znači instalirao sam novo Windows 10, sve drivere, sve update-ove. Heaven Benchmark sam progurao grafiku, radi tečno super bez problema. Cinebench sam uključio isto, odradio je test, nikakav problem nije bio, AIDA je radila, tako da što se tiče, izmaltretirao sam komp onako muški, nikakav problem nije bio. A sad šta sam htio još nešto da vam kažem, videli ste kakav je računar bio na početku, pun prašine, do duše nije otvaran dugo godina, ali eto, ja to svakom savjetujem, znači jednom u 2 nedelje, znači odnesite ga na neki kompresor ili na pumpi gde se pumpaju gume pa izduvajte, čisto eto, duže će da vam traje računar. Tako da ljudi, nadam se da vam se svidao ovaj video, ja sad idem da spavam, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao drugari!